Evo mi ovdje kod ove zajednice, da kažemo, a, kod nje mi je baš mnogo slaba zajednica. Je bila cijele godine, izgubila maticu, pa dok je novo proizvela, pa muke sa oplodnjom. Cijelu jesen je bila na 4 rama. Gnezdo predvojeno. Mislim da sam čak u jesen je stavio, to je posle oksalne, na 3 rama da zimuje. Da vidimo šta se tu dešava. Tad sam joj dodao i pogaču, vidite. Mislim, pogaču sam dodao pre 10 dana. U stvari, tad sam ja sve otro na 3 rama. Živo, u te 3 ulice ima onako solidno pčela. Sad ćemo da vidimo. Ovaj ovdje ram ima nešto, ne verujem da je nektar, to je otklapaju med i to. Da vidimo. Da li uopšte tu možda nešto matica počela da radi. Čisto neki eksperiment da vidimo da li može da se slaba društva spase sa ovom pregranom daskom. Ovdje ne vidim ništa. Evo ovdje da vidimo samo. Evo ga ovdje leglo. Evo ga leglo. Izgleda da to ni loše toliko leglo. Znači, vidjeli smo da ima leglo. To je bitno. Med na njemu, novom ramu skoro da nema. Evo i ovdje matica. Samo da je bolje uslikamo. Evo. Ne gleda loše. Znači ona verovatno i vajeram za leš. Sad ćemo ovako, ovaj ram sa hranom, koliko god da ima da bude tu taj. Mislim je ovo čak bio da suzim na 2 rama. Ali pošto vidim da je ona izgleda prešla i na drugi, matica da nešto koliko toliko zalegne. Nek bude ovako. To ću tako da tera. Evo ga, opet stavljamo pogačicu. To je to.